Na farmi koza Vujanić u Vrbasu trenutno ih ima 100, a naši domaćini Nemanja i Milena se svojski trude oko svakog koraka. Farmu su osnovali 2015. godine, a uspeli su da dostignu to da svo mleko koje proizvedu i prerade. Počeci nisu bili ni malo jednostavni, lako nije ni danas, ističe Nemanja. Ali uz puno truda i rada, sve prepreke su uspešno prevazišli. 2014. je nastala ideja, mislim, imao sam ja neke pokušaje i ranije, ali se to nije ostvarilo i onda sam 2014. rešio da to izguram i onda sam išao po farmama, tako malo šunju, eksperiment sam gledao i 2015. smo uzeli prvo stado i... Sa koliko se trenuo? Sa 10. 2015. smo uzeli prvih 10 komada i hoću kažem da je jako važno da čovjek, pogotovo neko ko počinje iznova nešto, da nađe dobrog mentora i neko ko će mu preneti, jer nije svejedno će mu prodati samo stado i završiti priču ili će mu prodati stado i preneti znanje, neko iskustvo. Ja prvo stado ko sam kupio, znači ti ljudi su ono, nisu nikakav savjet, ništa. Tek kad sam dokupljivo sledeće godine drugih 15 komada, onda sam naišao na pravog čoveka, ovim putem ga pozdravljam, Nenad Perić iz Beograda, on mi je stvarno i predo stado zdravo i uputio. I dalje je sve bilo na našim domaćinima. Konstantno se u ovom poslu uči, dodaju oni, a neophodna je i konstantna briga o kozama, koje možda ne deluju kao zahtevne životinje. Međutim, ako želite da od njih dobijete maksimum, to im morate i pružiti, ističu Vujanići. Dao sam sebi neki rok od 10 godina da nešto zaokružim, ali eto, stvarno imali smo sreće da za 6 godina završimo komplet priču. Ima tu još dosta ulaganja, moglo bi tu još mnogo da se uloži para, da bi to sve bilo kako treba, neku osnovnu konstrukciju smo napravili. Prvobitna ideja je ipak bila da Vujanići proizvedu kozje mleko, predaju ga mlekari, međutim, situacija na tržištu ih je bukvalno naterala, tačnije, ugurala u kolo prerađivača. Ne možeš ti, ako predaš sirovo mleko, tebe nema nigde. Kako je to izgleda? To mi baš sad zanimljivo. Koja je cena tad bila u tim godinama? Pa 50 dinara je bila tada i sad je 50 dinara otkupna cena, tako da tu nema nikakve oscilacije, nije bila evo 6 godina. Nisi se tu pronašao? Pa to ti je ono osnovno, da pokriješ sebe i da ti ne ostane skoro ništa. Mislim, i ovo je sad mnogo veći trud i mnogo više fizičkog zalaganja. Trenutno oko 100 litara dnevno. 100 litara dnevno. Sve sveže mleka, neobranog. Gledamo da bude što prirodniji način, bez ikakvih aditiva. Strogo sveže mleko, kako se pomuze, tako se usiri, znači nema skidanja kajmaka, sve je puno masno, sve je kvalitetno. Takav stav u vezi sa preradom mleka kupci cene, neophodno je samo doći do njih, jer kada probaju sireve, kvalitet se sam prodaje. Ne predaju se Vujanići, jer kako kažu, kada su do sada sve pregurali, doći će i do organizovanijeg plasmana. Te ističu da se preko noći ništa ne može, neophodno je strpljenje, ali i samo kvalitet zadržava mušterije. Mi imamo otprilike većinu proizvoda koje može se dobije od mlijeka, od mladog sira, zrelog sira, tvrdog, pravimo čak i u maslinovom ulju u teglicama, sad trenutno to nemamo, jogurt, surutka, sveže mlijeko uvek tu svaki dan, tako da... Široka paleta. Tako je. Na prvi pogled to je delovalo jako jednostavno. Stavi se mleko, sipa se sirište, ispadne sir i to je to. Međutim, to uopšte nije tako. To je jako komplikovano, jako je nezgodno, jako je zahtevno. Mora da se pazi jako na higijenu, na temperaturu mleka, na vazduh. Jer svaki miris u prostoriji može da utiče na taj sir. I bukvalno to treba da bude jako čisto, jako da se vodi računa o higijeni i baš zato se trudimo da to bude sve što čistije, a da bude na neki tradicionalan način, da se sačuvaju te najveće hranjive vrednosti koje postoje u kozjem mleku i zbog čega ono tako kvalitetno. Sireve Vujanić možete kupiti direktno na farmi, na pijacama u Vrbasu i Kuli, a možete i naručiti. Inače, ovo stado je umatičeno, ali na novac od subvencija se nikada ne možete osloniti, kao ni na mlekare, te smo svedoci da farme koza nastaju, ali se i gase.
jer je nestabilnost na tržištu veoma izražena. Da država ispoštuje svoje, da bar taj minimum koji je propisan ne bi se gasile, jer ljudi svojim novcem finansiraju, postave, aktiviraju sve, stave u funkciju i onda te država ne ispoštuje i šta će ti moraš. Ali što nešto ukazali ko zari važno? Prosto radiš, dostigneš neku količinu mlijeka ozbiljnu i onda ti mlijekara sa kojom sarađuješ samo jedan da kaže, e, mi od tog i tog data više nam ne treba. Pa da, bilo je sva, nagledao sam se, ja nemam neko iskustvo sada bi, ali to dok sam, koliko se u stvari družim sa kozarima, nagledao sam se svega. Zato je veoma važno ići korak po korak, ne zaletati se, dodaju naši domaćini. A za kraj možemo slobodno reći da je ovo princip od njive do trpeze, jer Vujanići hranu za koze sami proizvode. Oni u proseku daju oko 2 litre mlijeka, ima i nadprosečnih grla, ali ovim prosekom su naši domaćini zadovoljni. Dakle, farmu imaju, dovoljan broj koza, dovoljne količine mlijeka, obezbedili su i kvalitetan proizvod, te što se daljih planova tiče, oni se prevashodno ogledaju u očuvanju svega nabrojanog, a akcenat će im uvijek biti isključivo na dosljednosti kada je kvalitet njihovih proizvoda u pitanju. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.